bolji uslovi za njihovo odrastanje je ono što je prioritet lokalne samouprave, naglasio je gradonačelnik Milenković. Deca su budućnost našeg grada, istakao je on. Jedan od lepših trenutaka u radu gradonačelnika jeste kada primam decu i kada jednostavno vidim ovako nasmejana i lepa lica, upoznajem decu, čujem njihove potrebe gde u njihovim željama, iako su ono to dečije želje, ima i dosta zbilje i iz toga možemo da izvedemo zaključke šta u stvari njima treba. Treba jedno bezbrižno detinjstvo, da imaju lepše detinjstvo i mi ćemo normalno kao grada se trudimo da u narednom periodu, odnosno u sledećoj godini, proces koji smo započeli da igrališta u svakom delu grada postavimo, da i taj proces dalje nastavimo, ne samo u gradu, već i u selima. Kroz razgovor sa gradonačelnikom, Ališani su rekli šta je ono čime bi oni volili da se bave kada odrastu. Uručili su mu korpicu sa porukama na kojima su ispisane njihove želje, ali i poruke sa pravima deteta. Vasto, ti si seo na mesto gradonačelnika. Kako si se osjećao? Lepo, kao pravi gradonačelnik. Dobro, šta bi ti uradio kao pravi gradonačelnik? Dao bi zemlji da živi slobodno i da bude uredna. A platu? A plata će biti možda. Nikolina, ti si rekla gradonačelniku da bi želela da budeš doktorka kad porasteš. Zbog čega? Pa zato što mi se sviđa i zato što bih htjela da lečim malu decu. Reci mi, jel ti imaš neku želju, šta bi voljela ti? Da recimo kažeš gradonačelniku, a on to da ispuni. Pa ja bi voljela da donese deci radost. Vesna Terzić, direktorka predškolske ustanove, govorila je o aktivnostima manifestacije Dečija nedelja. Održane su radionice sa roditeljima na temu Dečija prava i u toku je izvođenje predstave Labudovo jezero, gde se i realizuje druženje sa decom iz uslužnog centra socijalne zaštite, iz škole Vule Antić i iz projekta Snažni od početka, dajmo im krila. Danas su se deca upoznala sa organima lokalne samouprave, odnosno danas ih je gradonačelnik primio. Osmesi na licima dece govore sve šta ovo za njih znači i koliko su srećni. Da se lepo zabavljaju, da igraju šta hoću i da se lepo zabave da do kraja sam živa.